Janko, ako vali kanal na YouTube-u? Ne seri, buraz. Jel me jebeš? Kako? Janko. P-R-I-D-E, welcome. What the fuck? A dobro, ne skirajte se, vratit ćemo. On je u MDC-u, jako je mreže, Janko. Vratit ćemo se kanal Easy. I klipovi kanal. No worries, braću. On je u istoj mreži kao i ja, tako da... To će mu biti vraćeno, vjerujte mi, MDC je jaka mreža. On će mu to srediti. To ti misliš da mu se neće vratiti. Brate, YouTube sam kaj ovako... Hajti kaj se kanala, dosta si jako ovo. I sam ovako odradi backup kaj... Gdje vrati Janko kanale? Ovi klipovi kanal. Sam pošalje ličnu kartu, vraćam kanal ba, završena stvar. Pustite to ba, prošlo je vrijeme hakovanja. Osim ako nije prodao kanal, ako je prodao kanal, GG.